Ova harizmatična lepotica našeg porekla, uspešna je manekinka, TV voditeljka i modni stilista u Švajcarskoj. Naša javnost je čula za nju kada je 2014. bila u izboru za Miss Švajcarske. Pre 7 meseci sa dizajnerkom Ladom Dragović napravila je modni brend Zuber, a prva kolekcija je već rasprodata. Bilo je definitivno da bude ženstveno, nošljivo i jako trendy. Ali da bude opet klasično, ali za svaku ženu koja želi da preko dana nosi malo nešto drugačije, ali što može istovremeno i naveći da ga obuče. Primećuje razliku u oblačenju između devojaka u Beogradu i Cirihu. Ako pokažeš već noge, onda nemoj gornji deo da pokažeš. Ako obučeš neku haljinu, nemoj pa šešir i neku bundicu i neke plato štikle. Ja plato štikle uopšte ne volim zato što to po meni nisu da jako elegantno. To je sve malo too much u Beogradu. I tako da, naprimo u Švajcarskoj je totalno drugi stil, ako ih sada tako upoređujem, zato što devojke se obuču tamo i pantalone i štiklice, neka bluzica i to je to, za neke vesti ili blazer. Jako jednostavno. Mirjana je završila višu ekonomsku školu i 3 godine radila u jednom od vodećih švajcarskih osiguranja, ali 2014. opredelila se za svet mode. Ja sam od 13. godine radila svašta, samo da vam ne pričam, ne ilegalno, ne, sve je čisto i dobro, ali jednostavno sam radila od 13. godine. Išla sam da čistim neke stvari ili da čuvam dete ili da flajere delim, znaš, kao promociju. Znači, svašta sam radila samo da bi mogla da skupim kao moje pare. I onda sam, kad sam malo odrasla, shvatila da nije za mene sediti 8 sati u jednoj kancelariji. I tako da sam onda slušala šta ja stvarno želim, ne iz glave, nego osjećaj iz srca i to je bilo da se bavim modom. Prošle godine udala se za svoju dugogodišnju ljubav, Stevena Zubera, fudbalera Nemačke Bundeslige. Ali nije klasična žena fudbalera, već ambiciozna i poslovna. Malo je komplikovano, ali je dobro. Tamo da nema problema, ne treba da se pravu probleme, je moje mišljenje. I tako da mi se maksimalno vidimo koliko mogu ja da idem tamo kod njega u Nemačkoj, ali moram u Švajcarskoj, ja moram i biti ovde u Beogradu. Tako da jeste malo svugde biti, ali tako smo se ne dogovorili, nego tako je ispalo i nama je okej. U Beograd se neće preseliti, ali često dolazi da napuni baterije. Tamo su ljudi jako hladni, ako nema sunce nema osmeha. I tako da, atmosfera je totalno drugačija. Znaš, tamo kad radu ljudi od 8 do 5, oni nemaju vremena da idu na kafu, da se ispričaju sa društvom. Tako da su oni radi toga već jako hladni, ja mislim. Da nemaju taj, da budu social i da idu na kafu. Nije to kafa samo za zezanje, nego da popričaš malo, da opustiš se i da kreneš, da legneš bez nekih stresa, nego da se ispričaš ako imaš neke probleme. A mi smo sa njom popili tu opuštajuću beogradsku kafu pred sam let za Cirih. A tamo Mirjana sprema novu kolekciju i svoj brend Zuber uspešno širi na inostrano modno tržište.